Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Tačno je 17 časova i 2 minuta i vreme za emitovanje još jedne emisije Gost u studiju. Ako ste naš verni pratilac i gledalac, onda znate da u ovoj emisiji govorimo o različitim temama. Ovoga puta govorimo o zaista jednoj vrlo osetljivoj temi. O jednom izuzetno kompleksnom problemu o kome treba da razmišljaju članovi porodice, porodica do onih institucija nadležnih za taj problem u gradu. Naime, kraljevačka javnost se ustalasala svih ovih prethodnih dana, to traje već drugu nedelju, zbog slučaja maloletnog lica, odnosno đaka 7. razreda osnovne škole Svetozar Marković. O čemu je reč? Najpre da se podsjetimo priloga koji je emitovan na našoj televiziji protekle nedelje i priče zapravo o kojoj govore svi mediji danas. Ali hajde da pogledamo prilog koji je emitovan na našoj televiziji protekle nedelje, pa ćemo onda diskutovati sa našim gostama. Naš i vaš gost ovoga puta jeste predstavnik druge strane, zapravo predstavnik deteta, predstavnik sa kojim nije niko razgovarao do sad od medija, zapravo čula se reč samo roditelja, a predstavnika deteta ne. Sa nama u studiju biće ujak maloletnog LŽ. Ali najprej da pogledamo prilog pa se vraćamo u studiju. Prva 4 razreda, maloletni LŠ završio je u osnovnoj školi Svetozar Marković, gde je njegovo nasilje nad decom i fizičko zlostavljanje školskih drugova dostiglo razmere terora, koji je za posledicu imao ozbiljne fizičke povrede i traume koje pojedini mališani još uvek osjećaju i preživljavaju. Nakon 4 godine svakodnevnog straha za decu, neko se dosetio da bi premeštanje nasilnika u drugu školu moglo da bude, pod navodnicima, mudro rešenje za problem koji je pretio da eskalira do tragičnih posljedica. Ali, nehajući za premeštaj iz škole Svetozar Marković u školu 4. Kraljevački bataljon, LŠ je nastavio sa nasilničkom praksom, pa je već po završetku 6. razreda i škola 4. Kraljevački bataljon rešila da ga se oslobodi, priznajući na taj način pedagošku i svaku drugu nemoć školskog i pravnog sistema da se suprotstavi teroru jednog učenika i zaštiti bezbednost ostale dece u nastavi. Republička školska inspektorka Svetlana Filipović donela je odluku da LŠ još jednom bude premešten prilikom upisa u 7. razred, ali zamislite genijalnost rešenja. Ponovo u školu u kojoj se dokazao kao nasilnik. Dakle, ponovo među one iste žrtve koje i dalje pamte povrede i bore se sa traumama koje su zbog njega preživeli. Pobunili su se i roditelji i deca. 5 odeljenja 7. razreda škole Svetozar Marković već 3 dana bojkotuje nastavu jer nemaju nikakvu garanciju za sopstvenu bezbednost u školi. Zasedao je i savet roditelja i za danas je bio zakazan sastanak sa školskom inspektorkom Svetlanom Filipović, ali su predstavnici roditelja bili ogorčeni arogancijom, tonom i načinom na koji ih je ona primila, a na kraju izbacila iz kancelarije. Gospođa Filipović nas je primila, dočekala sa jednim jako arogantnim stavom. Na kraju smo svi bili izbačeni. Rekla je da je njena odluka konačna, da maloletni LŠ ima pravo da bira u koju će školu da ide, da je ona odlučila da se on vrati u osnovnu školu Svetozar Marković, odakle je pre sada već 4 godine premešten u drugu školu, jer je upravo u toj školi u Svetozaru Markoviću terorisao đake 4 godine. Sa tim njegovim terorom su upoznate sve institucije, centar za socijalni rad, škola, školska inspektorka koja je, upreko svemu tome, donela takvu odluku. Na moje pitanje je da li u trenutku kada je donosila tu odluku da se LŠ vrati u osnovnu školu Svetozar Marković, razmišljala o žrtvama, o deci koje su pretrpela nasilje, kako će na njih reagovati, uticati ta odluka. Ona je rekla da nije razmišljala o toj deci uopšte, već je razmišljala kako će ovo dete da upiše u školu. Nakon toga nas je izbacila napolje, roditelji su ogorčeni. O žrtvama, dakle, inspektorka ni ne razmišlja. Treba li i u Kraljevu da se dogodi novo samoubistvo nekog učenika koji ne može da izdrži nasilje, pa da čujemo cinično opravdanje da su sve radili po zakonu?
Cinično, pogotovo ako uzmemo u obzir činjenicu da uplašeni roditelji sumnjaju kako majka maloletnog nasilnika zloupotrebljava snagu funkcije koju obavlja u gradskoj upravi da bi uticala na nadležne organe. Nažalost, dokle god roditelji ne budu počeli da snose odgovornost, krivično odgovaraju za postupke svoje dece, ništa se neće promeniti. Ništa se ne preduzima, majka spomenutog dečaka je pravnik, odlično poznaje pravo, konstantno pronalazi rupe u zakonu, majka ne sarađuje, bila je ona pozvana na današnji sastanak, nije se pojavila. Na sastanku smo saznali od razrednog starešine i od direktorke da je za ovo vreme od kad je dete ponovo pošlo u školu samo se jednom pojavila. Znači jasno je da majka ne sarađuje. Predloženo je da dete ima personalnog asistenta, pošto je u tom slučaju obavezan. Majka je to odbila, čime je pokazala veliku neodgovornost prema ostaloj deci. Tako da, dokle god zakon ne bude promenjen, dokle god roditelji ne budu snosili odgovornost za postupke svoje maloletne dece, nažalost, bit će nam ovako kako je. I major Vojske Srbije, pilot Milija Gašić, bio je zaprepašćen i odnosom školske inspektorke Svetlane Filipović i uopšte činjenicom da niko ne može da stane na put jednom maloletnom nasilniku koji godinama teroriše decu u školi. Vrlo on, po meni, nekulturan, nestručan i neprijatan razgovor. U početku sam hteo i sam da izađem, međutim, inspektorka nas je izbacila. Ja nisam rođeni Kraljevčanin, i radno mesto mi je van grada, tako da sam prvi put saznao za taj slučaj u utorak na vanrednom roditeljskom sastanku, koji sam mislio da je povezan za neku ekskurziju ili za tako nešto. Međutim, kad sam došao u školu, vidio sam direktorku uznemiranu, vidno uznemiranu, i ostalo nastavno osoblje, razredne starešine, i sam imao utisak da sam ušao u neku ratnu zonu. Ja sam vojnik. Znači, onda sam ja počeo da se ježim, ne znam o čemu se radi. I tek tad sam u stvari saznao da u Kraljevu postoji takvo dete. Nisam imao apsolutno nikakvih informacija, ni da je on agresivan, ni da postoji, jednostavno. Međutim, onda sam, pošto u Svetozar Marković idem sin i ćerka, drugi i sedmi razred, odlučio da ja se uključim u rešavanje tog problema, da zaštitim svoju decu. Posebno ogorčenje kod roditelja izazvala je jedna apsolutno neprimerena i ponižavajuća izjava školske inspektorke. Nama je gospođa Svetlana Filipović, republička inspektorka, otvoreno rekla, poslala jednu jasnu poruku. To dete će da ide u osnovnu školu Svetozar Marković, a vi ako želite ispišite vašu decu i na to imate puno pravo. Ja verujem da će se dosta roditelja odlučiti i na tako nešto. Šta će se dalje dešavati, zaista ne znam. Ne znam što da kažem. Sudeći po onome što smo čuli u razgovoru s predstavnicima roditelja, oni su, i pored zahteva upućenog ministarstvu, odlučni u nameri da njihova deca i dalje bojkotuju nastavu u školi Svetozar Marković, sve dok problem ne bude rešen u korist ogromne većine učenika. Iako konačna odluka još nije doneta, postoji velika verovatnoća da će se od ponedeljka odeljenjima sedmog razreda pridružiti i svi ostali učenici, a nastava u školi Svetozar Marković biti potpuno obustavljena. Ova velika verovatnoća koju moj kolega pominje u ovom prilogu, eto, pretvorila se i u realnost za nas. Više od 90% đaka osnovne škole Svetozar Marković danas nije došlo u školu. Roditelji ih nisu pustili da dođu u školu i kažu to je njihov bojkot. Na ovaj način i danas reaguju i kažu da neće poslati decu u školu sve dok se ne nađe neko rešenje, neko pametno rešenje. Ko će ga naći? Šta se sve dešava sa ove druge strane? Kakva je situacija kod roditelja deteta? Roditelji koje ste čuli u ovom prilogu navode da je majka pozivana da dođe, da da svoju izjavu, da se opet zajedno nađe neko rešenje, kako tako da bude zadovoljna jedna i druga strana, da bezbednost dece, kako kažu roditelji, ne bude ugrožena, da se kanališe ponašanje deteta. Majka se nije pojavila, ali evo u našem studiju, kako sam i najavila na početku same emisije, je ujak maloletnog LŠ, koji je izrazio želju da ipak kaže i stav
rođaka deteta, bliskih rođaka deteta, i da čujemo i tu stranu. Zapravo, znate kako je to u novinarstvu. Treba uvek čuti i jednu i drugu stranu, koja je u pravu. Svakako, svesni smo i realno je, evidentno je da postoji problem i da je sve to došlo do usijanja. Treba stati na crvenu liniju, kaže ujak deteta Milan Šćepović, kojima želimo dobar dan i dobrodošlicu u našem studiju. Ja sam i pre nego što su se uključile kamere zapravo rekla da je ovo zaista jako osetljiva tema o kojoj treba prepustiti stručnim licima da govore, da rade po ovom pitanju. Kažete, došlo je do crvene linije. Evo, čuli ste danas, 90% đaka osnovne škole Svetozar Marković nije došlo u školu, roditelji se brinu za bezbednost. Šta vi kažete? Pa ja kažem da je crvena linija odavno pređena, pregažena i da se sada ide u duboku neku minus fazu do koje nikako nije trebalo, nije smelo i nije dopustivo da se dođe, obzirom da je tema tako osetljiva i da su subjektive teme toliko osetljive. Ja moram da vas eto i prekinem odmah i da vas pitam, zašto majka deteta nije sada ovde sa nama? Zašto ste vi preuzeli kao ujak sve to? Pa, ja sam prvo insistirao, kada sam bio sam na putu, bio sam na putu 5-6 dana van zemlje, i kada sam došao, dočekao me pun telefon poruka, otprilike vaš prilog je bio emitovan taj dan kada sam ja dolazio, kada sam se vraćao u zemlju. Pogledao sam prilog, nije mi bilo naravno ni malo prijetno, malo sam bio i začuđen i zaprepašćen i dešavanjima i načinom kako je ovo interpretirano, kako je prikazano. Malo mi je bilo i neverovatno da u današnje vreme može da postoji ovako jednostrana, orkestrirana priča bez uzimanja izjave druge strane, bez... Mada je ovde jako ružno pričati o stranama. Nema dve strane, svi smo ista strana, ali eto tako jednostavno da se ne čuje to ništa vezano oko tog subjekta oko koga se sve ovo plete, dešava. Zato ste i dobili priliku, evo, da kažete zaista vaše mišljenje. 90% đaka nije došlo u školu, ipak je to zaista jedan veliki broj roditelja koji ima svoje mišljenje. Da je ugrožena bezbednost njihove djece. Da ne ostane dužan na odgovor, majka nije došla zato što mi smatramo da njoj nije mesto ovde. Ona već ima toliko problema i toliko je razapeta i svih ovih godina razapinjanja od strane jednostranog javnog mnjenja. Ona nije htjela da učestvuje u tom načinu na koji se u javnosti kreirao i objašnjavao problem, smatrujući da ovo treba da rešavaju stručne službe, da treba da rešavaju nadležne institucije i da ona u tome treba da da pun doprinos, a ne u objašnjavanju nečega što po meni nije za ovu vrstu javnosti i za ovu vrstu interpretacije. Tako da njoj realno nije mesto ovde, a ja sam morao da dođem da jednostavno, kad je već otišla stvar u etar, kad je otišla stvar u medije ovako jednostrano, ovako nasilnički, ovako neumereno, neprimereno, nepedagoški, da dođem da ukažem da ovako ne treba da radimo ni mi ljudi koji smo bliski medijima, a ni mi, opet ponavljam, roditelji, i svi koji smo umešani u ovo, jer ovo nije način i metod koji ćemo doprineti pomoći ni deci, ni školi, ni ostalim institucijama, socijalnom ministarstvu, upravi školskoj inspekciji. Ovo traje nekoliko dana, ali problem koji postoji vezano za školovanje deteta stoji već duže. On je premešten iz ove škole u kojoj je sad u četvrti Kraljevačka. Ali ceo prilog drvi od detačih informacija. Kad se ovaj prilog pojavio, prvi komentar video sam na sajtu bio je učiteljice od deteta
koja je, eto, apelovala da se ne iznose neproverene, netočne, nepotpune, neprosijane informacije, već i da su trebali da autori i ostali pitali relevantne institucije, u smislu školu jednu, školu drugu, socijalno. A šta su netočne informacije konkretno? Pa ne, dakle, on nije premešten, nego je roditelj prebacio dete iz jedne škole u drugu, iz Svetozara Marković u Četiri kraljevački bataljon, zato što je evidentno tamo je bilo problema. Tamo je bilo problema. Onda da se razumemo, dete koje je, nažalost, ovaj glavni akter ove priče, naravno, čim oko nekoga postoji priča, za to ima sigurno i nekog razloga i osnova i tako dalje. Ovaj, dete je imalo incidentne situacije, te situacije su se rešavale, škole su se tome posvećivale. Dakle, to je evidentno bilo. To je postojalo i kada je u nekom trenutku se desio jedan malo veći krupni incident, onda je se došlo do nekog zaključka, pričemu je to bila prevashodna ideja roditelja, dakle majke, da bi možda bilo pozivno da se tu napravila određena zategnuta situacija, da dete promene školu, da bi se relaksirala kompletna situacija i da bi u drugoj školi to krenulo na bolje. Međutim, nažalost, to je evidentno bila loša odluka. Posledice su nastupile, jako loše posledice, jer je u toj drugoj školi dete dočekano, kao što je sad dočekano ovde. U stvari, realno ni jedna škola ne želi da prihvata nove probleme, tuđe probleme, probleme u najavi. I naravno da je opet usledila jedna jako loša situacija koja je, eto, kulminirala celu prošlu godinu. Tako da to dete faktički zakonski, mimo zakonski, odlučujući to merodavne institucije, tražili smo zaštitu sudskih organa, prvostepeno smo je, naš je zahtev uslišen, nakon toga je poništena. Zaštitu sudskih organa od koga? Pa od odluka škole Četiri kraljevački bataljon. Da se dete premesti u drugu školu? Da se dete premesti u drugu školu, da se izbaci, da se sankcioniše. Tu je postala neka nemoguća ideja, misija da dete pređe u Ušće. Jer jednostavno kad su poslali upit, niko neće problem u najavi. A problem je napravljen daleko veće nego što realno jeste. Tu otprilike jeste osnov cele priče. A ne negiramo postojanje problema i u prošlosti, sada ga nema, recimo, pa eto, to je malo situacija i to malo smeta. Ne kažem da trebamo da sačekamo da se dešavaju problemi pa da reagujemo, naravno da je prevencija najbolja, ali ne diskriminacija nikako, ne eliminacija, ne satanizacija, ne ovo što se sad upravo sve radi i dešava. Roditelji kažu da se majka nije pojavila na poziv roditelja na tom zajedničkom sastanku koji je bio, ako se ne varam, juče u školi. Pozvali su majku, nije se pojavila. Zašto vi niste bili na tom sastanku? Da, evo, isto ovo kažete što i nama sad. Pazite, ne postoji u školi institucija, roditelji pozivaju majku. Ali prosto desio se zajednički problem, pa da se... Da, ali to ne postoji. Drugo, problem... strane, dakle, eskalirao, ne nastao, nego eskalirao od strane roditelja. Taj nezakoniti, neutemeljeni, nevjerovatni pokušaj i organizacija koja se desila u Četvrtom kraljevačkom bataljonu, da se jedno dete eliminiše iz procesa obrazovanja i vaspitanja, organizovana preko društvenih mreža, uz veliku pomoć rukovodećih organa škole, pričom Četiri kraljevački bataljon, i navodi uspeh koji su oni u tome postigli, jer su uspjeli, sad to tako tumači, eto, mi smo uradili to i to,
mi smo se prezali, mi smo društveno vrezi, mi smo naše djece povuku u škole. Potom je bilo naše djece nisu dali da idu u škole. Ono je postao i prestao da ide u školu. Vi sad da prirodite tako, ono će se desiti ponovo. I vi ćete da rešite taj problem tako što budete uporni i napravite društvene mreže, napravite grupu, koordinirajte i budete uporni i progresite. Ovo je, ne bih volio koristiti te teške termine kao što koristim, kao što se koristi u prilogu o malo pre pogledanom, ali da je ovo nezakonito organizovanje i da je diskriminacija, to je de facto. I u tom smislu da ne pričam bez veze, ja sam jutros bio kod zaštitnika građana, zvali smo zaštitnika za prava deteta, svi su upoznati sa ovim slučajem, svi gledaju ovo budim okom i bit će brza reakcija, jer sve nama može da se sviđa nešto i ne sviđa, može da nam se sviđa i prisustvo nečije, ali je zakon jednostavno iza svega. I kad sam danas pričao sa odeljenjem za inkluziju pri Ministarstvu prosvete, i kada sam pričao... Da, išli i do republičkih organa. Da, kada sam pričao sa stručnim strukovnim, prvo zgroženi su i ne mogu da veruju da se ovo dešava. Pazite, 3. septembra, tada je počela školska godina, 90 dece iz Sirije, Pakistana i Libije krenulo u osnovne beogradske škole. Nigde nije bilo bojkota nastave, nigde nije bilo povlačenja dece, pri čemu su ta deca već unapred imala, bila etiketirana kao problematična u zajednički domovi razbrinutim gde su bili. Hoćete da kažete da je ovo u osnovi diskriminacija? Ovo je čista organizovana diskriminacija, ali pazite, samo da budu jasno, isključivo od malog broja roditelja koji sigurno da imaju u sebi neki razlog i opravdanje, jer su imali loših iskustava, da vrati njihova deca sa našim detetom, to je sve se dešava u nekom trenutku 5-3-4 godine. Ali mali broj danas, prema informacijama, nije 90% đaka došlo u školu. Pa ja ću reći, postoji, ja ću sutra da predam u tužilaštvo kompletan prepis, dakle postoji organizowana grupa sa administratorom. Dakle, vi sad sledite tužbu. Pa ne, ja ću da tužbu svakako, jer je ovo organizovana grupa radi diskriminacije jednog deteta. I naravno ne protiv grupe, nego manje tužbu, nego jednostavno pravu da se to zaustavi i prekine. Jer tu otprilike 4-5 roditelja, koliko sam video, vuku konce i vode jednu takvu hajku, jednu takvu akciju. Ima elemenata krivičnog dela puno, ima strahovitih uvreda na račun majke, ima pretnji, ima serija svačega. Mislim da to ne treba da nas zanima, niti da treba da bude predmet. To ne je sigurno predmet moje prijave. Predmet moje prijave, danas se konsultovao sa advokatom, sutra ćemo to finalizirati. Jeste samo da se s tim prestane. Dakle, ništa više. Da se prestane sa tim načinom. Sa tim načinom. I pazite, i sad iz ono šta sam ja vidio. Tu 90% roditelja nema pojma o čemu se radi. Nikada nije imalo ni kontakt, niti informaciju. Ali to su roditelji dece koje idu sa njim u školu, u razred. Da, ali on nikada nije napravio, u ostalom nije bio 2 ili 3 godine u toj školi. Sada je krenuo, on je bio dete, sada je već neadolescent, on je izrastao, on je sazreo, on je sad već pubertetski sazreo. I ostalo, te neke dečije neprimerene reakcije koje je on imao na tuđe reakcije uvek, jednostavno mislim da su daleko iza njega. I to je stav stručnih službi. I to vidjet ćemo i preporuku medicinskog osoblja. Danas je nismo dobili neke su proceduralni razlozi. Da li ste tražili pomoć medicinskog osoblja? Naravno. Pa evo kad malo pomenuo se... Mi zaista da kažemo i gledalcima da nemamo zaista ni moralno pravo, niti bilo pravo druge vrste, da govorimo o ponašanju maloletnog dečaka i to nije na nama i zato ne govorimo o tome ni šta je uzrok tome, ni šta se dešavalo, ni kako se, ni dok ste vi stigli, je li tako što se tiče... Samo događaj i malo pre, dakle da je, pošto kruži, ne...
kažemo gledaocima koji ne znaju? Pa možda. Sada radi u gradskoj upravi, u stvari ne u gradskoj upravi, ona je opštinski, da kažem, advokat, da ne bi sad personifikovao i nju opet, ona je opštinski advokat, dakle jedan vrhunski pravnik koji nema veze, dakle nije politički akter, nije ekonomski akter, nije bilo kakav akter bilo čega, ona jednostavno je samo majka, za koju ja odgovorim, nije bitno, za koju stručne službe, a u ovom slučaju to je samo socijalna služba, odlično zna da li od prvog dana pojavljivanja problema ona reaguje i beži od problema. Dakle, ne, ona reaguje, reaguje najbolje što zna. Samo, da li se odazivala posebno na stručne službe? Uvek, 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 samohrana majka, ali se nije odazivala više pozvanim na linč, to sam ja rekao. Ja sam prisustvovao dva puta tim roditeljskim sastancima u Četvrtoj kraljevačkoj bataljoni, ja vama ne mogu da objasnim kako to izgleda. Ja vama ne mogu da objasnim kako to izgleda. To sam napred zna ko će šta da kaže, ko će kad šta da kaže, kako ovo, kako, kako šta će da kaže direktor. Mislim, to je sve napred. I sad šta se dešava? Evo, još i ovo da pomenem. Juče je bio zakazan taj skup roditelja, roditeljski sastanak da otvoramo, kako su ga nazvali, nema pojma. Ne, ona nije poznata. To je bilo juče, niste dobro to mislili, nije bila pozvana, ona je bila pozvana na zajednički... Ne. Njihova tvrdnja, oni tvrde da je bila pozvana na zajednički roditeljski sastanak svih sedmih razreda. Dakle, dođi prestrelački stroj da pucamo po tebi. To niti je po zakonu, niti po moralu, niti ima bilo kakve veze. Čak i danas smo bili u socijalnom... Njen predlog jeste da odjeljski sastanak u okviru odjeljenja gde dete treba da ide i da ide, je neophodan, nužan i to preventivni, da se porazgovara, podiskutuje, da se ukaže na eventualno moguće probleme za koje mi smatramo da ih više neće biti. A da li ako sada razredni starešina pozove taj sastanak, je li tako, roditelj, da li ćete se pojaviti vi, majka? I ja, i majka, i to nikada nije bilo sporno. Dakle, to je preporuka svim roditeljima koji danas nisu poslali decu u školu, zapravo oni koji idu u odeljenje sa tako vašim sestrićem, da zajedno sa raznim starešinom pozovu jedan zajednički sastanak za to odeljenje u koje ide dete. Preporuka sa današnjeg sastanka, pa isto ovako, znači, da evo, rezimiramo prvo onako pravno, a onda da idu deset dana. Dakle, situacija treba to ovakva, da budemo dači. Zavod za socijalno, Centar za socijalni rad je svoj deo posla od početka odradio i radi kvalitetno i to niko ne spori. Oni imaju konferenciju slučaja, oni prvi. Organe MUP-a koji su tu, svi rade svoj posao. Dakle, svi znaju o ovoj situaciji. Da, nastavnici, profesori, direktori i svi za koje sam čuo u školi Svetozar Marković rade svoj posao profesionalno. Prosvetna inspekcija je postupila onako kako jedino može po zakonu, raspodelila je dete u školu na osnovu preporuke Centra za socijalno rad, na osnovu želje deteta i majke. Tako zakon kaže, tako zakon nalaže. Zašto ponovo u Svetozar, kad je već bio tu, zašto ne u neku drugu? Pa zato što je već tako napravljeno da bilo... Došlo je neko sudsko rešenje da se on vrati u bataljon, onda se on vrati u bataljon, onda su oni ponovili tu odluku i tako ta prilika je propala, bila je lepa, ali hoću reći, dakle, vraćanje u Svetozar zato što, jednostavno, gde god da ga drugo stavite, šta sad, ako stavimo u Jolokosula, bit će tamo, ako stavimo, bit će vamo, znači sve jedno koje školu ne stavite, on mora da ide u školu, to je zakonska obaveza, on mora da se resocijalizuje, jer on godinu dana ne ide, nije u školu. Pazite, dete ne ide, nije u školu godinu dana. Ono je završilo prethodni razred sa vrhunskim uspehom,
Koliko dugo? Od oktobra prošle godine. Od oktobra prošle godine ne ide u školu. Pa kako? To je bilo su tragedije. Pa, tako. Tako, neće ga nijedna škola, ovi ga neće. Kada on dođe, sve se ponavljalo kao sad ovo. Kada on dođe, svi ostali odu. Onda on izađe, mislim, jedna je situacija koju ja nikada nisam video, ni čuo, ni doživeo da postoji. Ali da kažem, dakle, sve institucije koje postoje, oni radi. Kad sam ja jutros zvao ministarstvo i pričao lično sa njima, sa sektorom za inkluziju, oni su rekli, vi sad nemate šta. Kaže, mi ne možemo da reagujemo, jer socijalno radila svoj posao, škola odradila svoj posao, prosvetna inspekcija odradila posao. Mi ne možemo da teramo roditelji da idu, da natjeraju svoju djecu da idu u školu. Ali škola je dužna da natjera roditelje da i djeca idu u školu. U suprotnom mora da reaguje. Znači sad je u stvari ceo potez na školi. I sad ja, a ja nemam nijednu zamjerku protiv škole, jer je škola u delikatnoj situaciji, ima bojkot roditelja. I nalazimo se u nekoj začaranoj pat situaciji. Ali kako rešiti taj strah roditelja koji brinu o bezbednosti dece? Šta je vaše rešenje? Evo, racionalna i racionalna kategorija, ali objektivna. Tako, to je u redu. Ali, ja prvo kažem, nema razloga za strah. Nema razloga za strah, jer to što je sve ovo dete što je napravilo, to je nešto što, zašto postoji jednostavno i dokumentacija. Ovo nije ništa strapalstvo. Ovo se pominje teror. Terorista. Ja moram da kažem, mislim, kolegi koji radi prilogu, mislim da je terorizam organizovano nasilje u smislu verskog, političkog ili ideološkog cilja. Pa nemojte mi reći da taj maladnik u 13 godina sprovodi verske, ideološke i političke ciljeve tako što teroriše ostalo da se traže negdje prihvate njegove verske, ideološke i mislim, hoću da kažem, koliko je otišlo daleko, kakvi se te izraze koriste. Ali na kraju svijeta to je prouzrokovalo strah. Ali svjedoci smo eskalacije vršnjačkog nasilja svuda. Pa dobro, nisi, ajde da nigdje da djeca ne idu u školu. Znate, u svakoj školi, u svakoj školi postoji po nekoliko manje ili više djece koji su skloni privlačnim situacijama. Pa hoćemo sada pošaljemo poruku da nije jedna škola više, da nigdje više ne šaljemo. Dok bilo koja deta za koju mi procenimo da je malo drugačije, da možda bude agresivnije, da može da učini nešto našem detetu, dok njega ne eliminišemo. A da li vi osuđujete, vi kao roditelj, znam da ste roditelj, je vi osuđujete postupak roditelja? Ovih koji nisu poslali decu danas u školu? Ne, da vam kažem. Dakle, hoćemo da razgraničimo... Ne mogu se provjeriti kroz sebe. Ne stavili moje deca svi što Dimitrije Tucović, sticam okolosti nekih. Imali smo slične situacije dosta, posebno su bile te situacije frekventne sa romskom decom. A smo stvarno te probleme rešavali. Znate, kad dođe rođendan novom detetu, obavezno insistira da prvo dođu ti Romi, pa kada dođu, onda naravno ne ti Romi, imenom i prezivnom, pa ih ja sačekam, kaže, ne znaju da nađu. A šta je onda danas problem da nema komunikacije? Pa, osnovni problem jeste neimanje komunikacije i informacija. Jer ponavljam, ovdje ta grupa od 4-5 roditelja i sigurno objektivno straha. Oni sigurno imaju objektivno straha. Ali njihovo delovanje je potpuno pogrešno i nezakonito. I to delovanje je toliko agresivno, oni bave po odeljenju, ko dolazi, ko ne dolazi, prozivaju. Mislim, ne mogu nam objasniti, to je strašno što rade. To je... I osnovni roditelji, koji se nikada ne smiju, i to je roditelj strelova. Ja sam mislim da sam došao na sastanak povodom ekskluzije. Ja ne znam ko je to dete, ja nisam odavde, ja ne radim u Kraljevu. Ali ja sam onaj koji se uvijek što je to. Zemlje koje ne bi učinio, proti koga bi učinio, to je da znaju da bi pomoći. Ali, to je i ovo ljudi koji su ovo organizovali i koji organizuju, zaista mi njih ne osuđaju. Nisam da to ne radim. Hvala što pratite kanal.
sam sa pričom nikada se stavio. U tom sredinu svi smo zakasnili. Ovo sve trebalo da bude određeno od strane školske uprave, od strane nas, roditelja i staratelja koji uvodimo računa o detetu. Da, rešenje i svi treba da nađemo rešenje. A šta je rešenje? Pa to je rešenje da zaboravimo konfrontacije. Drugo, da shvatimo da su nam sva deca ista i sva deca podjednako mila i draga i da im omogućimo uslove svi zajedno da imaju što bolje uslove, da mogu što bolje da funkcionišu zajedno. I kada se desi problem, a dešavaće se, ne kaže sa našim detom, nego to se dešava sa između odraslih ljudi, kao mali dece, da tad opet pokažemo prisrednost, razum i da odreagujemo kvalitetno, da to u startu eliminišemo, ukažemo, popravimo i nastavimo dalje kako treba. Dakle, bez konfrontacija, bez pobednika pobeđenih, jer sada prvo, grupa mi moramo da pobedimo, moramo da uspemo, uspeti ili ne uspeti. Prosto dva fronta. Dva fronta, nema dva. Za osetljivu situaciju. Nema dva. Jedan front, nema druge strane. Ali sa naše strane da dokažete nešto. Sa naše strane nema fronta. Samo poziva na stručni službi, znači je bez personalnog asistenta, nego jednostavno da dete kao i ostala deca bude kao i ostala deca, da ide u školu kao ostala deca, kao i ostala deca. Ima Sada je
Thank you.
Nije to na nama, ali eto, jedan apel i sa vaše strane i sa naše da se nađe neko zajedničko rješenje, da deca zajedno pođu u školu i da se ova situacija nekako završi pozitivno i da se ovo stavi na, što kažete, na neku crvenu liniju, da se ne ide dalje. Evo, ja bih samo još jednu stvar rekao, sve smo ovdje pominjali nas koji smo ovdje spodili medije. Ja prilikom preko vaših medija apelujemo predstavnike svih ostalih medija da ovo sagledavaju kao problem gdje jedne zajednice u kojoj će se biti sudeca, da te ne stvara bude politika podružena i da toliko mi se stavanje o ovom problemu imamo sve obuhvati prihvala koje konstituju stručne lice, stručne službe, a ne mjesto kao što jedno strane, nema dve strane. Ali jednostavno ne samo jednu liniju koju sve dece, korist sve dece. I da nam... Takvo nam je svakodnevnica. Dakle, rješenje za sve.